Trudničko bolovanje ili bolovanje radi održavanja trudnoće ne treba mešati sa porodiljskim odsustvom i odsustvom radi nege deteta. Ove dve vrste bolovanja razlikuju se po isplatiocu i po isplaćenoj visini naknade. Zakonom o zdravstvenom osiguranju predviđena je mogućnost privremene sprečnosti za rad usled komplikacija ili bolesti trudnice, a dužinu privremene sprečnosti za rad određuje stručno-medicinski organ Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, odnosno matične filijale, na osnovu medicinskih indikacija i na osnovu medicinsko-doktrinarnih standarda. U zemljama Evropske unije trajanje porodiljskog odsustva je gotovo ujednačeno, iako je svakoj zemlji ostavljeno pravo da sama reguliše ovu oblast. Majke se na posao uglavnom vraćaju po navršena 3 meseca. Kod nas je ova oblast regulisana zakonom o radu, koji predviđa da pravo na porodiljsko i odsustvo sa rada radi nege deteta traje 365 dana od dana otvaranja, za treće dete i svako naredno 2 godine. Porodiljsko odsustvo se deli na porodiljsko odsustvo i odsustvo sa rada radi nege deteta. Porodiljsko odsustvo traje 3 meseca od dana otvaranja i njega obavezno koristi majka. Otac ga može koristiti samo u određenim slučajima, recimo, ne daj Bože, smrti majke. Odsustvo sa rada radi nege deteta traje, znači, ostali period od 365 dana i njega mogu koristiti otac ili majka u zavisnosti od njihovog dogovora. Uglavnom ga koristi majka. Da li je strah majki da će radi prilagođavanja zakonima Evropske unije od svojih tek rođenih beba morati da se odvoje već posle 14 nedelja opravdan ili je reč o preuranjenim zaključcima, ostaje da se vidi u narednom periodu.